Dobrodošli u Institut za kafansku pljeskavicu. Pakito i Mami Šegr. Nalazimo se u mestu koje je pre svega poznato po jagnjetini, znači Stara Daščara, Topčiderski park. Mislim da je ova pljeskavica onaj nivo kafanske koju tražimo. Ja je sečem sada i imamo jedan deo, malo pre sam rekao, promene kod bodovanja. To smo razjasnili. Tako da sad ćemo da ocenimo svako za sebe, pa da onda te komentarišemo. Što ja volim ovo ljuto. Kako ti ne voliš ovo ljuto, to mi nije jasno. Znači, ovo ljuto, ovo ulje. Uf, meni je ovo malo. Da, ovo je ono klasično. Ovo je ono pljeskavica ala boka, ala alternativa. Znači, gde imaš puno luka, ima puno luka po površini, koji je onako spaljen u procesu... Ne guraj se. Ovako. I onda Brka kaže, spustite olovke, gotovo, ruke gore. Dragi moji, Brka je nakon što je pojeo pljeskavicu u Staroj Daščari i stukao 2 rakije šljive ovde i očekujemo da će video snimiti dosta kvalitetno. A mi smo se pomerili ono što si ti najavio već, znači 500 metara uzbrdo. 500 metara uzbrdo, išli smo peške da bi ogladnili. Ja sam išao kolima, Brka. Ja sam išao kolima. Pusti malo da damo. Krenuo ovde da plasira neke priče slobodno. Ovo sam ga saseku u koraku. Jako trenira, znači jako mora se kaže da trenira, tako da to priča o zdravlju, nisu šuplje priče. Ali mi smo došli ovde, seli smo ovako, ja sam ovde, ko me prati već zna da se pojavljivo iz ove kafane, više puta sam se javljao, što se može reći da mi je jedna od boljih, jedna od omiljenih, i ovde sam pio manje više sve. E sad, ja sam došao ovde planski, nisam ja sam došao, mi smo došli, moja inicijativa bila da dođemo na Bokijevu pljeskavicu, koja je autentična niška pljeskavica. Međutim, šta se desilo? Slovo, evo ti... Desio se veliki problem. Problem je taj što oni, pored Bokijeve pljeskavice, koja je čuvena, imaju i jagnjeću pljeskavicu. I mi smo se tu sad našli u jednom nebranom grožđu i predlog je sledeći, znači poručili smo i jagnjeću, jer mi možemo da ocenimo samo jednu, ne možemo sad da ocenjamo cijel menu. Znači, poručili smo i jagnjeću, poručili smo i Bokijevu, probat ćemo i jednu i drugu i odlučit ćemo na licu mesta, subjektivno krajnije, koja nam se više dopada u datom trenutku i koju ćemo da ocenjujemo. Poješćemo obe, svakako. Tako je, ali nećemo ocenjati, znači tu koju nećemo ocenjati, ona će ostati u... Mi ćemo prvo da pojedemo, da je sklonimo se to. Nećemo da nam ne bi bilo uticaj. Znači mi ćemo da stavimo blizu Brke i da motrimo da on ne uzme. Tako je. A mi ćemo da jedemo tu koja valja. Tako je. A dobro, valja i ova druga. Koja je bolja. Ali pazi, ajde kažemo ovako, pošto je ideja da prikažemo, pošto je ideja naša da mi vama prikažemo one naše, po našem ukusu najbolje, onda moramo preseći i reći koja je u ovom momentu bolja. To skaži koja je valja. Koja je bolja. Znaš šta? Cijela priča njihova je izuzetno zanimljiva, oni su niška škola. Vlasnik je Nišlija, znači vlasnik je Nišlija i kad kažeš Bokijeva pljeskavica, to je po Bokijevu vlasniku. Znači on je, šta je uradio tipe ovako? Reč, obično ti pišeš dosta više, ali evo sad i ja nešto da kažem. Propustio sam. Evo sad i ja nešto da kažem. Ja ću da pijem. Bokije Nišlija. I Boki je hteo da napravi autentičnu nišku pljeskavicu. Sad, pošto se dosta ljudi javlja i gurmana i s razlogom se javi pa kaže da je niški roštilj najbolji roštilj i to je sasvim legitimna tvrdnja, čovjek je hteo da napravi autentičnu nišku pljeskavicu iz njegove mladosti i on je meso koje dolazi ovde, znači meso za pljeskavice je isto meso koje se koristi u Mraku, u Dva Jarana, u Oraču i u Meraku. Znači faktički 4 kafane ako se... Gradska mena. Da. Gradska mena u reći malo. Da, nije u Oraču, nego u Gradsku menu, izvinite. Znači u 4 kafane, ako ste fanovi roštilja i bili ste po Nišu i jeli ste, onda znate šta su Dva Jarana, Gradska mena i Mrak i kako to izgleda. Mislim da je rekao i Orač. Onda je Orač, znači 5. I to meso ima i ovdje. Znači priča toga je jako autentična i ono bilo je kao, ja inače jedem nju kada dolazim ovdje, bilo kao daj nju, međutim, jagnjeća
je još autentičnija. Tako je, jagnjeću pripremaju od cijelog jagnjeta, sami melju, sami mešaju, prave zamес, sami, znači od početka do kraja. Jagnje sa Stare planine. Jagnje sa Stare planine. Što bi rekao selektor, jagnje mora da bude ispirot. Jagnje mora da bude ispirot. U Niškoj kafani. Da, i zubi moraju da se trnu. I da bude slano da trnu zubi. Znači, jagnje mora da bude sa Stare planine. Ja bih rekao, ne mora ispirot, ali mora da bude sa ozbiljne visine. To je iz regiona. I ja se radujem i nekako, ja sam veliki ljubitelj i ovčjih i jagnjećih pljeskavica, tako da mislim da, evo, stiglo je... Da krenemo sa Moravskom i Trljenicom. Evo, ovdje imamo Trljenicu. Mutimo specijal. Trljenicu i moravsku salatu. Na čemu je Sloba insistirao, iako sam ja rekao, nemoj Slobo, daj prvu pljeskavicu da pojedemo, nemoj Slobo, nemoj vruću pogaču i Trljenicu i moravsku salatu, pre pljeskavice, ali... Ja se uvek lomim između Pirota i Niša i to su dva moja omiljena mesta za roštilj stvarno i uvek nekako oni su konkurencija i u mojoj glavi za najbolji roštilj, ali češće sam u Pirotu, mada relativno često sam i u Nišu i u Pirotu oni kažu salatice zovu ovo sve sitno, znaš, i što nije salati, što je ono meze, znaš, kažu ćete malo salatice, znaš, ja znam kad su me prvi put pitali sam bio pozorno, kakve salatice, daj nam meso, on kažu ne brini, samo ti uživaj. Tako da moravska salata... Tako da on insistirao na tome, ja sam htio da se držim tematike, jer ja sam takav čovjek, znači volim da to bude ono zašto smo došli. Da, pedantan. Ne, znači ja moram da ispuštujem i Slobu, ja ne bih sad ovo. Ne bi, ali moram. Sad još me zanima, znači... Da li je toplo? U svakom slučaju... Ona je topla. Ti uživaj polako. Ja ću probati. Ti probaj, a ja se radujem, da, to sam htio kažem u stvari, ja sam veliki ljubitelj ovčetine, ovčje pljeskavice i stiže još nešto. Ovo je niški specijal koji ćemo na licu mesta da umutimo. Pečena paprika. Sad pre 2 minuta vrela čini beli luk, peršun. Stari sir, 2 vrste, kravlji, ovčji, mrvljeni i kašika urnebesa. Beli luk, ulje. Sve se to sjedini i sitno. Eto, tako se živi u Nišu. Teško je, što bi rekli bez jirka. Teško je. Pa dobro. Pa vidiš, ajmo. Šta da radimo, ništa, ajde da probamo. Ćete moći? Ja ću pomoći, Brko, ne brini. Brko, šta to što si već jeo? Šta to što si već jeo i pio. Pio obaška. Saobraćajna policija, ako neko krene danas kao Obrenovcu. Ako vidite neke Brkove da voze kao Obrenovcu, zaustavljajte. Ne, naš Brka nije... Ne ovaj Brka, drugi Brka. Ja idem do Sremčice. Do Sremčice, ovo Brka vozi kao Obrenovcu. Ovo je međugradski. Kažem su rigorosni. Nema više zezanja. Ima Brka. Ima Brka, to je rađuje. Kažu, ovo se maca, ne jede se. Maca ili umače. Sad ću ja ti pokažem kako se maca. Prijatno. Hvala vam. Ajde jednom ja da umočim u ovoj emisiji. Mislim se da neće biti potrebno, ali... Ovo je ubica. Ovo je ubica, vrelo. Ja ovo isto uzimam stalno i ovo je... Ovo strašno. Ovo je baš strašno. Ali vidi, moramo se zaustavimo sad, jer ovo sad stvarno nema smisla. Strašno, ovo je toliko dobro. Čekaj, oni su i sir povirali. Da, evo. Veli ovaj... Ranije. Čekaj, da uvatimo ovo od paprike. Ovo je nerealno. Ne, ovo nije normalno koliko dobro. Evo, ovo je recimo tema, danas ćemo pričati o tome na Silosima neki panel o tome da je domaći proizvod u stvari najbolji pravac. Vidi sad ovo recimo kako je ovo genijalno da su oni od nečeg što je autentično, lokalno,
izdigli su ga još na jedan nivo više i napravili vrhunski nivo. Ja ne volim, ti znaš iz mojih priča da ja ne volim ove konobarska jela u posljednje vreme gde se sve služi, sve se preliva, sve ne možeš na miru da jedeš, razumiješ koliko si ti prave show da bi ljudi to šerovali po mrežama. Međutim, recimo, ovo je sad onako to kao za show, malo ga i snimiš za Instagram, međutim, ovo je bolje od svega što možda pojedeš u Nišu u nekoj klasičnoj verziji ovoga. Znači, upravo se o tome radi. Aj sad da zanemarimo performans koji može bude i ne može bude, možete ga donese ovako, ali je lepo vidjeti svakako, ja to podržavam. Ova kombinacija, pazi, meni su se javljali Nišlije, neke rekli za koga, ma nema toga u Nišu, razumiješ? I da ga ima, nema uopšte, sad nije uopšte čak i nebitno, razumiješ? Ovo kao jelo da ti neko servira, sa ovim hlebom, to je pobjeda. E sad, šta je, o tomu, zašto sam možda kada pričamo, stvarno kada sam pričao o tome, zato što je upravo, ja ovo što ja ti radim sa Beskavice, upravo vidim istu stvar, paralelu s ovome što ti sada naveo. Znači, moja ideja cela iza ovoga, cele priče i zašto se ovo bavim, je da pljeskavica sama po sebi bude ovakva. Znači, da neko da nam je neko nasecka. Da nam je neko spremi predom. Da neko napravi taj neki ekstra trud i kaže, čekaj, pljeskavica može da bude i ovakva i to ti je autentičan, što kažeš, to je domaći proizvod. Jeste, ali podignut na nešto može da bude podignut na nešto ali da ne odstupi od tradicije. Imaćemo jedan panel na ovoj vašoj konferenciji koji se zove Budućnost tradicije. Mislim da je taj copyright odličan i za ovu prigodu, budućnost tradicije, ovo je budućnost tradicije. Ovo je bruto. Vidi, ovo otvara apetit. Dobro je što smo uzeli prepeskvice. Da ti kažem, ovo je dobro, mi mislimo uvijek da ne uzmemo da ne bi se najeli. Ne, ovo je dobro, meni ovo otvara apetit. Otvara mi čakre i apetit. Pravda za brku. Što ti ješ brko? Pravda za brku. Vidi ga ovaj zajavljen sada, što si jeo malo pre. A? Što si jeo u 2 sata celu pljeskavicu i kajmaka? U 2. Što si jeo u 1 kad je dogovor bio u 2. Da se nađemo. Daj to pljeskavicu i kajmaka jeo. Ne, Brka je, pravda za Brku je zadovoljena, možda prestane da jede. To je to? Ne. Sledeće klopa u oktobru. Novogodišnji specijal. Ovo je strašno. Ali ja sam karakter, ja ću se ustaviti za razliku Slobe. Ja ću da umočim. Koji umoče. Znači nismo u Dačarima mi je bio mozak brže od pameti. Da. Pa nismo uspeli... A nije zbunio nas je Brka. Nismo se slikali, da, Brka nešto tu pričao i nismo uspeli da slikamo i da snimimo nismo uspeli da snimimo meni. Tako da, bukvalno smo verovali konobaru na reč da ide do 200 duše, platili smo i do 200 tako da... Znaš šta se nešto? Neko je napisao u komentarima da je u vodki porasla na 1000 dinara cena. Bilo je 900 u trenutku. Ti si išao koliko dobro? Nisam vidio. Nisam gledao šta plaćam. Da budem iskren. Bahatio sam se. Gledao sam da izađem što pre. Sloba je znao da će biti ovo rebodovanje. Išao sam da se dogovorimo. Ovako, ja sad otprilike, možda nisam u pravu, ali tako nešto miriše mi na to. Znači, Sloba je znao da će bude ponovno bodovanje, a Deki je bio davno. Deki je bio davno. I tu se, znači, što smo rekli, to se već skrckalo, ono hvaljenje što je unovčio, da kažemo. Deki je bio široke ruke, ali davno. Ali davno, i onda je on sad išao tamo faktički sam da nešto tu... Ispregovara. Nešto tu, da kažemo, ispregovara. Tako da, ako Boka bude imala 98 na sljedećem bodovanju, znate o čemu se radi. Hoću da kažem, motrite na Slobu, dobro, kada bude bilo bodovanje ponovno za Boku. Znači, obratite pažnju na Slobu. Ima namere neke. Ne, znači, ako Boka bude na ponovnom bodovanju 98, nemojte da brinete, para ima. Da se ne sekiram. Ne, smešno je, najviše mi se sviđa što dole kad pišu u komentarima, kad pišu, koriste isti pridel. Ja nisam taj čuo nikad ranije, nego, a to su i tebi pisali, postoji to je tvoja publika, realno, da smo uzeli masnu lovu. I to je u duhu ove gastronomske, u stvari, naše emisije. Da li misliš da je masa zato što ste dali masnim rukama od kuhinje? Ne, to me sad zanima. Pišite u komentarima. Šta je masta ovo? Da li je kofer masan, ručka od kofera? Ili je ono? Ili je ono, da.
Ili je... Jer ko tu broji? Da li kuvarica, znaš? Ili je možda od podmazana, znaš kao podmazali su, da? Kao podmazali su nas. I možda kao mi smo malo bili podmazani. I šta kažeš, Boka ti je dobra? Boka mi je top. Ja sam rekao da je Boka u emisiji javno pred svima, što bi rekli Italijani, Više mi lepo. Zaživo Italijani kažu ovako, Stiže nam daj da pravi ovdje prostora, Kanji ovo, nemoj mnogo blizu brki, ali kanjemo, u pravcu kanjemo. Ček da ovo pojedemo. Ovdje, dve. Sad imamo... Jagnjeća, ova što niste probali. Niste probali. Ja umirišem, ja odmah... Neka. Ne. Sve ćemo mi. Sve ćemo mi. Ništa, ona... Ali je čovjek krenuo da preseče... Kašiku. Krenuo je da preseče kašikom, to je bilo jako zanimljivo. Znaš šta? Možda mi neka presečeš kašikom, evo, ova neka ide na pola, ali na pola. Vi, ako ne možemo prepoznamo ko je jagnjeća, onda stvarno ne treba ovo da radimo. Da, neću vam pričati ništa koje po mirisu. Može i ovo, može, da imamo po pola, svaki čast, evo, kašika radi. Evo, moj otac će biti ponosan. Prijetno. Hvala. E sad, ja moram da, mogu li ja da krenem? Ajde. Dozvoli. Ajde, danas si srle. Dozvoli, znači ja mnogo volim ovo. Dobro. Odavno. Ja kad mi neko servira na plehu, za mene je to vizualno već pobjeda. Što se tiče, hoćemo prvo da probamo nešto, što se tiče izgleda, obe su mi izgledaju... Obe izgledaju... bezobrazno dobro. Slično. Ovdje ima paprike više. A ovdje ne, ovdje ima druge paprike. Ima. Da ti kažem, mislim da mi uradimo ovako, da uzmemo po jedan komad onako fin, znači ne mali, ali ne li preveliki. I da kažemo koju cenu. I da kažemo koju ćemo da cenimo. Ovo je moj deo. Ja ću kao i gospodin Brka, ovaj drugi Brka, da presečem bez noža. Imam ja neke tako ove koji mi govore stalno, znaš kao dozvoljene nože se koristi. Ali ja to nisam znao, viš meni, ja nisam znao dozvoljene. Da je dozvoljeno? Da, ja sam mislio da ga stavljam onako dekoracije radi. Pa on nisam znao. Čekaj, vidiš što ti preko, ajde uzmi to, pa ću preko ovoga. Kako mi više, i koliko komadjena je uzeo ovaj sloba. Gledaj koliko komadjena je uzeo. Ovo je degustacija. Uzeo je degustacijeno 6 zalone, gledaj ga. Čekaj, sad ćemo da vidimo. A vidite koliko sam ja uzeo i kako sam, a koliko je on uzeo. Kako mi više ovo. Prvo ćemo da probamo, juniću, da ne bi jagnjetina izdominirao. Ovo je jako dobro. Bokijeva je odlična. Što smo rekli, ona mi jagnjeća, tako? Da. Znači, osjeća malo... Osjeća se ozbiljno. Da, jagnjetina. Jagnjetina, vidi, ja sam ozbiljan ljubitelj jagnjetine. Ozbiljan ljubitelj. Ja bi ocenio jagnjeću. Ti bi jagnjeću, a? Znaš šta je sad samo to? Uzmeš pola pjeska, pa reći šta bi ocenio. Uvalio si nas u problem s ovim Uvalio? Da. Što sad treba da odlučimo šta ćemo da radimo. Znaš šta je problem? Bilo je sve lepo rešeno i da... Ajde. Malo kajmaka. To, ako nam to ne pređe. Može. Znaš šta je? Hvala najlepše. Prijetno. Šta ja mislim? Šta misliš? Ja bi radio ocenjivo jagnjeću. Što se meni tiče. Ali, ima ali. Jagnjeća nije, jagnjeća je vrlo specijalizovana. Znači, osjeća se jagnjetina fino, čista jagnjeća bez specijalna. Znači, osjeća se jagnjetina fino, meni je to predivno, a ko ne voli jagnjetinu, neka ne poručuje. Znači, ko ne voli jagnjetinu, znači da jagnjeća i neće probati. Čekaj, šta smo rekli? Ovo je opšte mesto. Da li onda ulazimo u to da mi ocenimo samo junici beskovici? Znaš šta mislim? Ne bi volao, ne želim. Jer ako uradimo to iz razloga da se neko možda nek sjeti jagnjetinu, jer ne voli jagnjetinu, i ako bi da kaže da je taj broj ljudi malih, verovatno mali koji ne voli jagnjetinu,
Ima od ovih što nas prati. Ime Pata Mali. I sad, šta ćemo kažemo, nećemo da ocenimo više nijednu pljeskavicu koja nije juneće samo, jel? Mislim da je to malo bez veze, ocenimo ono što je autentičan specijalitet i ono što smo rekli da pljeskavica treba da bude, a ona može da bude jagnjeća i može da bude vrhunska jagnjeća. Da. I stavit ćeš je, ocenjivat ćeš je po istim parametrima. Kakav ti je sočnost, kakav ti je ukus, kakav ti je, da li bi se vratio na nju. Ja mislim da će u mojim ocenama bolje proći Bokija. To mi je. Idemo s Bokijom, ajde. Idemo s Bokijom, zato što ćemo, ovo ćemo pojesti, ovako ćemo reći. Hoćemo da ocenimo, a reći ćemo jagnjeća je još bolje od toga. Da. Tako. Jagnjeća je, već vidim da mi je sočnija. Vidim da mi je malo slanija. Da. Jer je jagnjetina časna. Jaka je. Jaka je ubice, da. Mislim da će joj prijati kajmak. Misliš da će, ako nije slan? Ako pojačamo. Ajde, idemo sa ovim, ajde. Idemo sa Bokijevom. Idemo s Bokijevom. Jer znaš šta, uporedljivije, ja sam za to da ocenjujemo jagnjeću, ali mislim da ćemo bolje proći. Sebi je nešto izbalo. Ja sam dobar, hvala. Piće. Ne, Ti nešto pali. ja ću malo duboče nešto ovo, pa onda da krenu. Ok, znači koncentrišemo se Zaboravim na Bokijevu. Ja. Zaboravim trenutno jagnjetinu još 5 minuta, pa ćemo da se setim. Kako je lepo serviran luk. Sad, pazi, ovo je komplet. Znači, ovo nisu dodali. Kako je lepo, ovo i sa mladim lukom i odsucom paprikom, malo paprike. Skoro za duhu teme. Znaš, dole je paprika, Da, dominantno. sve to povrće. Meni se na oko dopada. Ću uzeti malo i ovoga. Kajmaka. I znaš što mogu da pohvalim? Ima tih autentičnih etno restorana ili, ajde da kažeš, nekih lokalnih, nekih, da ti sad kao dođeš i jedeš kao, ne znam, vojvođansku kuhinju, a ide ti livno da vide lokal muziku u pozadnju. Ovdje nekako ceo ambijent je, znači nam sad opet da me kritikuju što ocenjujem ambijent, ali ne ocenjujem, samo komentarišem da je lepo, da je to dobra stvar. Kako ti se čini sa kajmakom? Bespotrebno skroz. Kajmak? Neokoban sve. Okoban pljeskavicu. Okoban pljeskavicu koja je ovako samo dovoljno, što bih rekao. Jeste. Meni ne smeta, ali pljeskavica ima na krupno luka, vidiš. Dosta. Neke srednje debljine. I paprika. I onako je fino zarešeno u površini. A znaš što me zanima meni ovdje? Što ovaj luk ovdje, ono nije dominantan. Nije. Jer kažete, subjektivno osjećaj stav Dačari, luk je apsolutno dominiran. Da. A ovdje nije. Ovdje ga ima manje. Ovdje ima etičnu papriku. Nevjerojatno. Kad smo počeli da radimo, nikad nisam mislio da ćemo naići na ovoliko različitih pljeskavica. Što se radi? Kroz različite. Nevjerojatno. To mi je najviše iznenađenje ovo što smo da sada radili. Ali sad ovo, dolaziš do toga da već sad vidiš da je pristup ozbiljan, dosta ljudi ima ozbiljan pristup, ima svoj stil. Uopšte nismo u problemu s pljeskavicama. Nismo u problemu. Uopšte nismo u problemu koliko smo mislili da jesmo. Ima ozbiljnih pljeskavica u Beogradu, a ima ih i van Beograda. Ali ajde, sad smo da se vrtili tu, u Beogradu. Ozbiljno se radi. Ozbiljno priča, ovo je stvarno da se ponose i oni i mi, da dovedeš goste tu i da kažeš, evo ovo, pa ta sad,
šta ti se više sviđa, šta. Tako je. Ovo je meni, ima luka, nije dominantan i nije sladak, ne osjećam onu To ti slatkoću. kažem, nema fenomena, Da. to sam to stelo. Ne osjećam onu slatkoću mesa, ni slatkoću luka koja se meni lično sviđa. To mi je recimo utisak. I mislim da je znaš kako, ima mi onaj vibe malo, što ti kažeš, ono starih kafana. Da. Znaš, ima mi taj kao malo, imamo malo kako se to ponaša sa ovim. Odlično se ponaša. Ili možda s ovim? Ne, ovo je apsolutni hit. Ovo je poezija. Vadi ti nama papire da mi cenemo. Ajde. Jer ovo stradalo, to završi ko što imaš. Tako je. I da mi to... Razmišljao sam sad između snimanja da bi bilo dobro da ostavimo neki komad beskavice u tanjiru, da dok ocenimo, ako treba malo da se vratimo, znaš, ali ne uspevamo. Upravo si šta ću da... Ne uspevamo? Ok. Okrenimo se jedan od drugoga. Tako je. Gdje su nam one olovke? Ti si uzeo. Tu su bile. Ne, ti Možda su ispali. Ne, strašno. Možemo dvije olovke neke hemijske što god. Dobro. Znači piši tamo u troškove dve olovke. Ne može slati. po 1000 dinara svaka. Liči smo kao bljeskanje. To... Evo ti dobiješ ovo. A ja ovo. Ovo je prejako. Moje lepše. Gde nađeš? Ajmo. Ovo sam ja, a ovo si ti. Ej, šta sam? Kako ti zove? Ajmo da ocenimo svako za sebe. Jako dobro. Meni malo ovo može da mi skrene. Da bude popustodno. Mera. Sačekaj sekund, ja nam ti zaminim. Cena. Mi cenu da pitamo. Pitat ćemo. Autentičnost priče. X1 nešto. Dobro, sad traži papiš od te rade, ja sam ne znam da si tu. Dobro, ostaje da vidimo cenu. Oprosti? Šta ćemo to? O, preznuki se. Od ove muke. Od ovog treninga. Pozdrav za mog trenera. Koliko ceniš da košta? Koliko bi platio? Koliko bi se... Dobro, pazi, ovo je fin restoran. Koliko mi će košta? Ovo je fin restoran, mislim da je skup. Ja mislim da je 900. Ma jo, nema šanse. Ja mislim da je recimo 1260. Nije velika. Ovo nema 300. 250 preko ljudima. Mislim da je sve jedno, 2260. 1260, ja sam rekao 900. Ko bude bliže, možda pojede celu jabuku. Ja nisam. 1100. Ovo je samo pitanje jedno. Koja
je cena Bokijeve pljeskavice? I koje gramaže? I koje gramaže? Ja sam Kako bi Brka rekao, nisam čuo kogu Brka rekao. Sad ću čuo. Nismo čuli, Ne, jesi čuo? ne. Ide 100. Ne čuje se, kako se čuje? Ide 100. Ne čuo se mikrofon. Ide 100. Ide 100. Moraš mikrofon i sebi da kupiš. Da, ne vredi ovako, na suvo ne radi. Ne, nešto, pričam mi nešto oko čini se kaže 2-3 hiljade, ali nisam siguran. Ide 100. Meni deluje kao da usta ne čujem. Da, nešto nevjerovatno, možda u mikrofon, da. Samo ovo. Jagnjeće i Bokijeva su po 350 grama, cena im 1100. 1100. 1100, 350 Ja sam rekao 1100, tako? Ti si rekao 900, ja sam rekao 1260. Znači Ja sam rekao 920. Ja sam bliži, Brka bi bio najbliži da smo ga čuli. Ali ga nismo čuli. Kako sad ćemo da se računamo to, 1100... 350 grama rekao? Jeste. Ja sam ga omašio i tu. Ja sam rekao da... Dobro je da si dokazao, kako si onda rekao da je dokazao? Da Sloba ne zna. Sloba je pokretna vaga, ja se merim celo život. Da, čovjek ima umatu, da pogodi na taj. Imam internu vagu. Na 1100, 1100, podijeljeno sa 350, to mu dođe 3,14. On je pik. Na ovoj našoj, pik. Na našoj skali to mu dođe 4,3. Ok. Ajde, sabiramo. Pa da prokomentarišemo. Tako je. Nije ovdje bolje. Koliko si sad? 36,7. O, razliku su sve veće. 34,9. Ispade da Sloba stroži od mene, osim na određenim mjestima. Kojim? Koliko? 34,9. Koliko tri? I glupo da pokazujemo ovako, jer daće nam malo para, nego ovako. Koliko si ti? Ja 34,9, a ti? 34,9, ja sam 36,7. Ok, 39, šta sam ja sad? 36,7 plus 34,9. Sve zajedno 71,6. Podijem za 2. Podijelim se 2. Prosjek nema 35,8. Dobro. I ocena od 100 kroz 40. 0,895. 89,5. Dobro. Kako si zadovoljan sa ocenom? Ja sam zadovoljan odlično. Odlično, kažete se više, sam siguran da moramo da odradimo ponovno bodovanje, ali sad to nije tema. Dobro. Sviđa mi se ovo bodovanje na 1,1. Vidiš kako pravi neke sitne jasice? Sitne razlike, ali i možemo da bolje izrazimo sve razlike. Tako je. I opet ti nisu nešto drastično velike. Hoćemo da prokomentarišemo vizualni utisak od tebe. Meni 4,7, znači sviđa nam se jako. Sviđa mi se, znači ja sam rekao, pa izgleda brutalno. Servirano me zajedno sa moju pljeka, to i pljeka sama po sebi, oblik, sve to. Ukus? Ukus miris kvalitet mesa 4,8. 4,8, ja sam išao sa 4,4. Što 4,4? Pa prosto tu mi je negde u koordinutno. Se osjećam. Ne, sve mi valja, samo mi je tu negde. Šta kaže hemija? Tu negde. Hemija kaže da je top. Hemija kaže da je moja jagnjeća pljeskavica. Meni kaže da mi ukus, momentalno jedem, volim, vraćam se, korit mesa, čujem šta, kako, nema šta. Tekstura 4,5. 4,5, tu se ne slažem. Meni je mnogo nabijeno. Ja sam 4,1 dao, tu smo napravili razliku. Pa nije i na ovo isto, za 0,4 je i na ovo i na ovo. I na ovom, da. Meni je onako malo nabijena, mi je previše i sitna i mislim da tu gubi i na sočnost. Ja sam tu dao malo manje nego Dašar, baš malo manje, ali manje. Isti razlog za strukture, isto mi je, kažete, bila mi je nabijenija i zato mi jeste malo manje. Sočnost mi je 4,1. Dobro, tu smo, ja sam 3,9. 3,9, da. Autentičnost priča 4,6. 4,8. Dobro. Jer ono, kao... Dobro, meni bi bilo 4,8 za Jagnjetinu, recimo. Meni je ona... 5. I bi bilo i 5, dobro. Ma i sad za pečenje 4,4.
4-4. Jer kad 4-4, jer mi je, mislim da je ono sočnija da je bila manje pečena. Isto, da, to nam je ona klasika. Cena 4,3, to smo utvrdili. Želja se vrati što je 4,5. Meni 5. Dobro, to je to, tebi se više sviđa, jasno. Da. Definitivno, i to je to. Više napravili smo tu neku razliku, do 89,5 vrhunska ocena. Mislim da smo spremni da se bacimo na jagnjeću. Spremni smo se bacimo na jagnjeću. A možemo i da vidimo šta još ima. To je moja pjesma. Nešto rečemo o Brku ponovo. Brka nešto pričao, nešto. Ovako izgleda, sve ovako izgleda. Nešto pokazuje. Ali ne ništa. Tako da odjavljujemo se, idemo na jagnjeću pljeskavicu i na selo da pojedemo. Brka sprema se da ugasi, da skoči niju. I ništa, ovo su dve, danas smo snimili dve emisije, to su bile ove dve. Nastavljamo dalje. Pratite nas, like, share, subscribe. Ako cenite ovaj rad, trud. Tako je, da, lajkujte, ali mislim, znaš šta, veliki deo ljudi možda prati, ti tu imaš bolje statistiku u tvoj kanal. Veliki deo ljudi prati, a nije subscribe-ov, znači kliknite tamo, subscribe, šta vam teško. Subscribe i pratite, klikite zvonce da svaki nedelje u 10 vidite šta se dešava novo, gde smo ponovo jeli, a jeli smo, i to je to. Pozdrav. Pozdrav. Ćao.